Još jedan izuzetno zanimljiv projekat i ideja stižu nam iz gradske osnovne škole Heroj Ivan Mukir. Jedan od zaštitnih znakova ove obrazovne ustanove proteklih decenija bio je list Mi pišemo, gde su učenici u saradnji sa nastavnicima objavljivali zanimljive teme, pesme, neke tekstove koji zaista ostaju u analima ove škole. Sad, kroz istoriju, list Mi pišemo imaju određenih prekida u izlaženju, međutim, ono što je novo da sada list Mi pišemo izlazi u elektronskom obliku. Marija, ovo je sigurno jedna ideja koju ste vi realizovali, koja, rekli bismo, nije baš uobičajeni, ali eto, uspeli ste da je realizujete. Što možemo detaljnije reći o ovom projektu? Školski list osnovne škole Heroj Ivan Mukir, Mi pišemo, ima zaista dugu tradiciju. Prvi broj ovog lista je objavljen 1961. godine, 1. januara. Naravno, novinarska sekcija je postojala i pre toga, praktično od osnivanja same škole. U narednom periodu, do današnjeg dana, bilo je i godina kada je bilo do 5 listova godišnje, ali bilo je i onih godina kada usled otežanih okolnosti nije bilo ni jednog broja. Danas, 2020. godine, povodom dana škole, objavljen je prvi elektronski školski časopis. Do tada je bio samo u pisanoj, odnosno štampanoj formi, a danas je skroz digitalizovan, pa imamo u elektronskoj formi. Ono što je karakteristično, znači nije se promenila ta tradicija da učenici praktično kreiraju ovaj časopis svojim pesmama, prozom, tekstovima, kako ste ih animirali da to urade i ko je sem vas radio na ovom projektu od nastavnika? Moram da napomenem da je ovaj list Mi pišemo u elektronskom obliku nastao zaista u otežanim okolnostima, jer znamo da je prošla školska godina završena online nastavom. Danas takođe sekcija, novinarska sekcija se realizuje putem Google učionica, znači online. Sekciju vodimo koleginica Svetlana Stevanović i ja, a gotovo sve članke u školskom časopisu su napisali naši učenici. Htela bih još da napomenem da od oktobra ove godine učestvujemo u projektu Đak reporter. Svakog meseca dobijamo određene teme, pratimo sportske događaje u našoj školi i učenici pišu o tome. Nastavit ćete, pretpostavljam, i u budućnosti. Koliko planirate da izlazi ovaj list što se tiče onog nedeljnog, možda mesečnog nivoa? Već pripremamo sledeći broj. Ovom prilikom pozivam i kolege i naše učenike da pošalju svoje zanimljive članke kako bismo što pre objavili sledeći broj. Tu su i učenici, pretpostavljam članovi novinarske sekcije koji su učestvovali u kreiranju ovog elektronskog časopisa Mi pišemo, oni će nam se predstaviti. Marko Savanović. Vuk Stojanović. Emilija Radisavljević. Marko, reci nam kako su tvoje iskustva sa listom Mi pišemo i generalno radom novinarske sekcije. Šta bi ti mogao da nam kažeš o ovom prvom broju? Pa ja mislim da ovaj projekat je jedna dobra prilika da učenici iskažu svoja mišljenja, da pokažu svoje sposobnosti i mislim da smo prošli vrlo dobro. Oni koji nisu pročitali mogu da pročitaju na online platformi Plamenko i nadam se da ćete uživati u tome. Šta ste vi konkretno radili ovoga puta i na šta se bazirao taj vaš rad? Pa vidi sad, pošto zbog ove novonastale situacije većinske teme su bile vezane za COVID-19, od mišljenja nastavnika, kao neke kreacije maske, raznovrsne maske, ali mislim da nije bitno kako god situacija bila, bitno da mi dobro prođemo, da sastavimo neki dobar tekst, ali mislim da ćemo i u budućnosti nastaviti sa tim radom. Kako su reakcije što se tiče ostalih vaših drugara ovde u školi? Jesu pozitivni, jesu uspeli svi da vide taj časopis koji ste mi vi prezentirali? Pa nisu svi videli, ali oni koji jesu, zadovoljni su, sviđa im se, deluje im veoma kreativno i kao što jeste. Neki od njih smo i uključili u naš rad, naše drugare, prijatelje. Oni su bili veoma zadovoljni i želeli su da učestvuju u tom radu i dopada im se ta ideja koju smo mi ostvarili. Šta su konkretno bile teme ovoga puta? Recimo, čime ste se ti bavili? Su to neki problemi sa kojima se vi susrećete ili ste želeli da prezentujete školu na pravi način? Pa mi smo želeli pre svega da prezentujemo školu na pravi način i opisali smo neke bitne događaje koji su se dogodili kod nas u školi i pokušali smo da objasnimo kako je to sada u ovoj situaciji u našoj školi, kako se ova bolest odrazila na odnose u našoj školi i to je ispalo sasvim u redu i korektno u tome što smo pisali. Kako je bila saradnja sa nastavnicama? Jel su vam dali potpunu slobodu da vi praktično kreirate i pokažete ono što znate i da zajedno sa drugarima dogovarali ste se verovatno i vi između sebe, ne samo članovi novinarske sekcije, kako će sve to da ispadne? Pa da, normalno radili smo i sa drugarima, imali smo potpunu slobodu govora što se tiče
pisanja teksta, imali smo tu slikanje maske, gde smo tražili neke raznovrsne maske, imali smo u potpunosti, nam je bilo dozvoljeno da slikamo maske, tako da su je proteklo u najboljem redu što se tiče toga. E sad, još jedna stvar da objasnimo onako detaljno, kako svi zainteresovani mogu da pročitaju u elektronskoj formi list, pišemo koji su koraci neophodni, odo pretpostavljam na sajt vaše škole. Pa nisam siguran da li, ali mogu da provere na sajtu naše škole, a pre svega mogu na online platformi Plamenko. Na ovo imate link, ukucite na Google, na internetu Plamenko i onda samo kliknete i onda možete sami da se snađete. Tiče novog broja, već otprilike znate šta će biti sadržaj? Pa uglavnom. Ili se dogovarate još? Pa da, samo treba nam uputstva za sada, ali... Generalno, znači, još jedna topla preporuka da pogledate u elektronskoj formi list Mi pišemo, koji su radili nastavnici i učenici. Nastavnici, ćete vi da dodati još nešto samo? Htela bih da kažem još da u ovom izradi ovog lista su učestvovali i učenici koji sad više nisu u ovoj školi, koji su završili osmi razred, ali eto, prvi broj je naknadno objavljen i da je pohvalim njihov rad. I htela bih da kažem da su ovi učenici u projektu Đak reporter i da sada vredno rade na tome da se, to je ovo što Marko pominje, Flamenko list, da sve novosti iz naše škole, eto, idu i korak dalje da budu objavljene u tom časopisu, pa nisu samo vezani za list Mi pišemo i tu bih ih pohvalila. I ono što je bitno, znači, vi ste otvoreni za saradnju sa svim učenicima ovde i svaki koristan savet, svaki koristan tekst vi ćete uzeti u razmatranje. Naravno, naravno, i tu su oni da prikupe te tekstove za one učenike koji nisu članovi novinarske sekcije. Oni prikupljaju tekstove, objavljujemo sve što je zanimljivo i interesantno. Hvala vam i želimo puno uspeha u daljem radu.